mogu prilično brzo pripremiti. To se i desilo sa ovim poglavljem 4, pa čak i sa klasterom, izvinjavam se, pa čak i sa poglavljima iz klastera 3, konkurentnost i inkluzivni rast. Znači, ukoliko je Srbija proaktivna, ukoliko Srbija pokazuje volju, ukoliko Srbija priprema pregovaračke pozicije i ukoliko to intenzivno čini, to ne može da ne naiđe ipak na neki odjek. Mi ne možemo da krivimo samo Evropsku uniju, mada deo razloga leži i na strani Evropske unije. Mislim da nije dobro da nije učinjen pomak i sa drugim zemljama u regionu, posebno sa Albanijom i Severnom Makedonijom, koje su zaista uradile sve što se od njih tražilo da bi mogli da otvore pregovarački proces. Ne mogu bez tebe. Hvala vama. Jelica Minić iz Evropskog pokreta, vi ostanite uz naš program. Nastavku govorimo o posledicama nasilja na društvenim mrežama.